Čeka nominovali Tatjanu i Kristinu. Radiš je rekao da Kristina treba da izađe, a Jovana je rekla da Tatjana treba da izađe. Dakle, 1-1 za sada. Idemo odma u kuću jer se glasanje nastavlja. Manja Lupra povedala. Gde si Manja Lupra povedala? Zdravo, Admire. Zdravo, brat. Admire. Molim. Nominovane su Kristina i Tatjana. Ko, po tvojom mišljenju, treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Mislim da treba, nominujem Tatjanu iz razloga, malo je se promijenila u posljednje vrijeme i vidim da je on je već kao nešto postalo monotono sve. Tu razlog. Admire, molim. Sada možeš da napustiš iz pobedovnicu. Veliki brat poziva Enisa u ispovedovnicu. Zdravo, brate. Enise, da. Nominovane su Kristina i Tatjana. Ko, po tvom mišljenju, treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Da. Zaista, znači, oba dvije djevojke su mi zaista drage. Bilo koji sad razlog da neki navedem, zvučat će možda smiješno, jel? Od početka sam imali s Tatjanom dobrim odnosima, također sa Kristinom. Ali eto, ukoliko ja moram da odaberem jednu osobu, u kući bi zadržao Kristinu. Ajde da kažem, možda mi na neki način malo draža, eto. Dakle, po tvom mišljenju, Tatjana treba da napusti kuću. Da, nominujem Tatjanu, znači. U redu. Sada možeš da napustiš ispovedovnicu. Osnovna škola cela, učiteljica, svi, znači, nemam šanse, profesorima. Veliki brat poziva Vladimira u ispovedovnicu. Zdravo. Vladimire, nominovane su Kristina i Tatjana. Ko, po tvom mišljenju, treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Pa po mojom mišljenju treba da ispadne Tanja. Mislim, ja stvarno nemam ništa protiv nje, ali s obzirom da sa njom nisam ostvario uopšte neki okej kontakt, nije uopšte interesantna, Kiki mi je mnogo draža od nje, ja njoj stvarno želim sve najbolje u životu bez obzira na one naše svađe, ali mislim da ona treba da napusti kuću. Vladimire, sada možeš da napustiš ispovedovnicu. U redu.
veliki brat poziva Dragicu u ispovedalnicu. Zdravo, Dragice. Zdravo, veliki brate. Dragice, nominovane su Kristina i Tatjana. Znam. Ko po tvom mišljenju treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Dobro. Kao prvo, jedna i druga su mi veoma drage, a kao drugo, veoma mi je neprijatno da odlučim, ne vala i teško, ali eto, nekako mi je malo neprijatno zbog svega što se izdešavalo s Tanjom od samog početka. Međutim, u posljednje vrijeme desile su se ponovo neke stvari koje su možda meni malo zasmetale, ali koje sam ja iskulirala. A što se tiče male Kristine, mislim da ni u jednom momentu, čak ni u momentima kad je ona uradila neke sitnice, nisam bila ljuta na nju. Tako da ću, po mom mišljenju, izvesti zaključak da je, po mom mišljenju, Tanja ta koja treba da napusti kuću, a Kristina ta koja treba da ostane. Znači, i jedna i druga su mi drage, ali ipak nekako sa Kristinom imam taj neki zajednički jezik i nekako se bolje snalazim u komunikaciji s njom. Čak mislim da se nas dvije osobe koje se najbolje slažu u kući. Sada možeš da napustiš ispovedalnicu. I strogo je zabranjeno da kažem šta smo pričali. Čito vrijeme ovo zatvoreno. Od nekih smo očekivali, od nekih, boga mi, pa i nismo. Možda od Dragice i od Denisa nismo očekivali, ali eto, svoj glas su dali za Tatjanu, da Tatjana treba da napusti kuću velikog brata. Za sada je situacija 5-1, ostalo ih je još, dakle, ajde da kažemo da još ništa nije gotovo, idemo u kuću. Veliki brat poziva Karla u ispovedalnicu. Zdravo, Karlo. Zdravo. Karlo, nominovane su Kristina i Tatjana. Ko po tvom mišljenju treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Tatjana, prostog razloga što je dvolična, namazana, beskrupulozna. I naravno želim da Kristina ostane. Karlo, sada možeš da napustiš ispovedalnicu. Hvala. Imala je sradiča pomoć. Odmah je počela da priča kao kome to već ugoći. A ne, nego oni su rekli, evo je neka plavuša, nešta. Prvo što si rekla, ja znam kome to ugoći. Veliki brat poziva Manuela u ispovedalnicu. Da se otkažu avion. Otkažite avioni. Zdravo, Manuele. Zdravo. Manuele, nominovane su Kristina i Tijana. Tatjana. Tatjana. Ko po tvom mišljenju treba da napusti kuću i zbog čega? Imaš jedan minut da se odlučiš i kažeš svoje razloge. Moram da kažem da su mi obe i Tatjana, odnosno Tanja, Kristina veoma drage, ali želim da izađe Kristina, razlog, eto, da se ne bi zaljubio ovde u kući. Manuele, sada možeš da napustiš ispovedalnicu.